Otvoreni radio u otvorenom gradu. Radio Plus. Radio Plus. Plus radio. Pressing. Pressing. 9:02, dragi slušalci. Dobro jutro, pozdrav posetiocima portala. Prva informacija koja nam je bila dobra kada smo ih videli, to je da je dobro saobraćaj na putu između Pirota i Babušnice je u redu. Ja želim dobro jutro gospodinu Saši Stamenkoviću, predsedniku opštine Babušnica. Predsedniče, dobro jutro. Dobro jutro vama u studiju, dobro jutro slušalcima i gledalcima portala. Dobro jutro gledalcima, možemo Radio da i mahnemo. Da. Evo, mašemo. Da. Dobro jutro i gospodinu Dejanu Lazareviću, koji je predsednik Skupštine opštine. Desna ruka, koja je kome desna ruka? Prvo, dobro jutro. Da ne budemo samo leva. Kako sedimo? Ja se izvinjam, jednog dana kad budemo napredovali, kad malo proširimo ovo, sa tendencijom da možda budemo i televizija, onda ćete moći onako da sedite komodno. Ne, ne, sasvim je u redu. Sasvim u redu. Sasvim. Sad će doći čaj, kafa, sve što ste naručili, pa ćemo... Kako je put? Sve u redu? Ajde ja. Pa put je, što se tiče snega, u redu. Dejan je pogledao u predsednik i rekao, prvo predsednik, ne sam. Gde ću ja ispred predsednika? Put je u redu. Da, što se tiče zime i snega, put je u redu, da. Dobro, za sada. Za sada, da. Nije neki sneg. Nije neki sneg, ovo je prvi sneg, tako da nije ništa strašno. Vidim da su ove zimske službe po prvi put, da kažem, spremne. Iskreno se nadamo da ih nije iznenadio. Nije, da. Nije. Ali dobro, nažalost, i ono prvo moje gostovanje u vašem radiju, ista je bila priča, ista tema. Taj put od Pirota do Babušnice bi trebao najzad da se neko pozabavi tom pričom i da jednostavno počne najzad da se sanira rati. Naročito ovaj deo od Pirota do Sedikovog bunara koji je i dalje u lošem stanju, nešto je rađeno. U užasnom stanju. Ali bi to trebalo da se uradi, pošto svi znamo da dosta ljudi iz Babušnice i iz Pirota, znači, stalno su u putu od Babušnice do Pirota i obrnuto. Dobro. Da nekad je bolje da padne sneg, onda pokrije ove neravnine i rupe, baš na ovoj deonici o kojoj je pričao predsednik. Tako da očekujemo da tu bude snega, da ga tu ove službe ne čiste. Šalim se, naravno, ali stvarno je put u katastrofalnom stanju, naročito posle prolazaka ovih kamiona koje rade na koridoru 10 i na ovoj obilaznici oko Pirota. Ja se nadam da naredna godina uz pomoć i opštine Pirot, da zajedničkim snagama apelujemo, pa čak mogu slobodno da kažem i molimo neke nadležne ljude u Republici da se taj put najzad dovede u red. Ovi naši su pisali republičkom poslaniku, on kao da čovjek prvi put to čuo, traži da mu se dostavi sve i tako dalje. Kom poslaniku? Našem pirotskom, onom iz Vulinove stranke. Naime, krenuo se radi koridor, oni su morali prvo, jeste išli, jer ne dao Bog da ste išli prema Ponoru pa dalje starim putem za Belu Palanku. Ja nisam. To je Božja kazna koja je išla. Dobro, mi idemo preko Koridnice ka Beloj Palanci, ali mi stalno imamo taj problem, sličan. Ono je užasno. U stvari, takav je put i ovaj o kojem ste govorili. Ne, ali moram da prokomentarišem ovo što ste vi sad rekli. Ovo je zagrevanje, još nismo počeli na pravo. Ako se mi prepisujemo sa našim poslanicima iz našeg kraja i dopisujemo, teško da ćemo nešto uraditi. To je blagi užas. Mislim da je normalno je da je u jednoj komunikaciji živoj, licem u lice, da porazgovaramo na sve teme, između ostalog ovo je jedna od ključnih tema, infrastruktura, da. I da naši narodni poslanici iz našeg kraja budu stvarno naši. Da se bore za svoj kraj. Slažem se. Ajde samo još ovo da vam kažem, država se je častila, dakle oni će platiti ovo održavanje. Znate, onako ne platite na mostu, platit ćete na Ćupriji. Oni su vas isekli na drugoj strani, ovom su vas kao dali, je li to pozdravljeno s vaše strane? Dejan se onako kisela smeja, neću njega da pitam jer on voli ponekad da pusti reč više. Dakle, ovo je dobro ipak. Predsednik je umereniji. Pa ne, mi smo imali, evo da samo podsjetim na ovo letnje održavanje puteva, koje smo za početak imali negde oko 16 miliona
izdvojenih od strane države vezano za tu priču, a znamo da u sred, da kažem, sezone održavanja i saniranje putnih pravaca, bar u našoj opštini, doživjeli smo kao i sve opštine prepolovljenje tih sredstava za nekih 50%, na nekih 8 miliona. Tako da sad ovo zimsko održavanje, to samo nadovezuje na sve ove priče. Svesni smo mi da je država u problemu, pre svega u finansijskom problemu, ali ipak ono što je od prioriteta, putevi, infrastrukture, nešto što je definitivno na prvom mestu, naročito u opštinama kao što smo mi, gde i onako putevi su loši, a maltene i pitanje da li su uopšte upotrebljivi za saobraćaj pojedini putni pravci, bar kod nas. Tako da sve ono što se krati, štedi, treba da se štedi možda na nekom drugom mestu, a ne u opštinama. Upravo tako. Sećam se, prošle godine ste imali mnogo problema kada su ovi zimski uslovi u pitanju. Dejan, hoćete vi da dodate nešto o ovom ili nećete ništa? Pa ja sam rekao da ovaj, infrastruktura, naročito putna, je veoma bitna za nas. To je naš, pričam sada o opštini Babušnica, mi smo u jednom zapečku, mnogi to nazivaju i slepim crevom, nama je put prema Pirotu, prema Nišu, odnosno prema Leskovcu. Put u svet. Put u svet, tako da što se tiče te infrastrukture, mi stvarno ćemo u narednim godinama morati da, i kažem godinama namerno, zato što već i godinama unazad pokušavamo da rešimo neke te probleme sa putem. Mi ćemo morati da stvarno žestoko, pa eto da kažem, i lobiramo kod ljudi, što nažalost moram da kažem, kod naših ljudi u Republici, jer puno puta naši političari dolaze u Babušnicu, svi kažu da je put loš, a onda na kraju kada mi odemo i kažemo, znate šta, došlo je, dogorelo je do noktiju, nekako nikad nema para. I ja sam i preko nekih drugih sredstava javnog informisanja govorio o tome, i naredna godina što se toga tiče biće za nas veoma bitna. Gospodin predsjedniče, vi ste interesantna kombinacija. U ostalom, Babušnica je poznata kao jedno rovito, trusno područje kada je politika u pitanju. U jednom delu godine vi, Dejan, ste bili na različitim stranama, da tako kažem. Vi u poziciji, on u opoziciji. Ovde mi to nije tema, ali će biti interesantno da vi ipak u tom prvom delu kažete, dakle, hoću da malo napravimo neki pogled na generalni pogled na 2013. kakve su karakteristike. Dakle, prvi deo, to zagrevanje, taj sneg, one muke čišćenja snega i sve ostalo. Da malo napravite procenu čime ste zadovoljni, čime niste zadovoljni, saradnja, vlada, ministarstva, sve ostalo ovde, vaša borba, pa će tu Dejan možda nešto da doda kao neko ko je tad ocenjivao vaš rad. Ja iz dva ugla. Pa tako je. Ne, kad krenemo za drugi deo, onda će Dejan sve da hvali, a sad ću malo. Ja sam i mislio, dakle, na trenutak sam pomislio da je ovo politički duel sad. Da je misija gde ćemo mi... Ne, ja vidim, vi ste i na republičkom nivou. Sad ali dobro, šalim Vuk i Vučić. Jedan je Vuk, drugi je Vučić. Sad se ljubi i grle, tako da i vas dvojica sad lepo sarađujete. Ja bih volio da Srbija... Uvijek smo i lepo sarađivali. Da. Sve za Srbiju, tako. Boban Tolić ima jednu istorijsku svoju misl, kaže, mi smo u koaliciji sa projektima, sa kvalitetnim životom. To je on smislio lepo, tako Boban da... Boban je, dobro je, Boban. Ajde da, pozdravljamo ga. Da verujemo da je pored ostalo to bilo to. Ali, ajmo na ozbiljnje. Evo, početak 2013. godine, svi znamo da je ova godina jako teška, da svi ovi problemi i koji se dešavaju i koji su se dešavali, možda i nerešavanje nekih problema, bar u našoj opštini, i složenost tih problema i dovelo možda do, možda i uticalo na promenu vlasti u opštini. Ja samo mogu da se vratim, znači, u taj period, da kažem, pre promene vlasti ove godini. Na taj period? Isto smo, znači, sa punom nekom silinom, da kažem, ušli u ovu novu godinu, u 2013. Krenuli da rešavamo neke probleme, da ih pozicioniramo, ali upravo zbog nemogućnosti i nerazumevanja možda između nas, ili dovoljnog nerazumevanja, već smo počeli polako da upadamo jedan problem koji se kasnije dosta produbio između nas, odnosno to je više koalicioni problem koji je i prouzrokovao tu promenu vlasti. Ja lično
ne radujem se nikad promenama vlasti, zato što sva ta dešavanja dosta iziskuju i vremena i napora, i tu najviše gubi samo opština, a onda automatski gubimo svi. Gubi građani, a i mi kao političari. Ali uvijek sam za promene i uvijek sam nešto da se menja ukoliko ne funkcioniše nije dobro. Znači, to ne samo da čekamo, bolje da menjamo, ali pre svega sa željom da bude bolje i da sutra taj novi tim jednostavno brzo reaguje, donosi odluke i jednostavno bavi se svima onima zašto. Nisam akcentirao taj politički deo, to će posle kad krenemo da zajedno govorite o svemu, ali u tom prvom delu godine, koji su bili ti osnovni zadaci koje je trebalo uraditi, šta ste pomerali, šta ste radili, bilo neki projekata, tako da damo onaj deo koji je konkretan o tome. Ja sam to govorio i u prošloj emisiji. Znači, u prvoj godini smo krenuli upravo da sve one zaostale građevinske projekte završavamo i jednostavno određena sredstva koje smo izdvojili preko naše, da kažem, direkcije za puteve, trebali direkcije da raspiše neke javne nabavke vezane, da odabere neku projektnu kuću koja bi projektovala sve to vezano za infrastrukturu. Nažalost, to nije odrađeno i to je također jedan mali razlog, nije baš ni mali, ovo što sam govorio pre toga. Tako da, također javne nabavke koje su trebale da budu sprovedene, nisu sprovedene. I sve se to nešto dešavalo, u tom trenutku svi mi, čak da kažem ja kao predsjednik, i nešto sam znao i nisam znao, ali posle svih ovih dešavanja, evo sada smo mnoge stvari raščistili, mnoge probleme sa kojima u tom trenutku se možda našli direkcija i direktor, sada znamo koji su razlozi. Razlozi su upravo i manjkavost u projektnoj dokumentaciji koja u nekom ranijem periodu jako loše urađena, jako bitno. Onda zastarelost te projektne dokumentacije i svi ti niz tih malih, da kažem, velikih problema koji su nas doveli, tako da bukvalno u 2013. godini jako, jako loše smo odradili posao, što je nešto definitivno prisutno i mi smo svi svesni toga. I sada, evo unazad, da kažem, par mjeseci, aktivno se bavimo... Nemojte to, još nismo tu. Interesuje me, o tome ćemo malo kasnije, interesuje me u tom prvom delu godine. Bilo nekih... Pa neću kažem krupnih zahvata, ali nečega što je urađeno, nešto što je kod ministarstva urađeno, nešto, ja sećam što ranije ste govorili, ćete pokušati neke investitore da dovedete i tako dalje. Govorimo o tom prvom delu godine, jer nešto je izgrađeno, nešto urađeno. Da podvučemo liniju, da ne ispadne, u prvom delu godine smo se samo svađali, a potom počeli da radimo. Da, pa ne, odradili smo jako, mislim, da kažem, ne puno, ali ipak svakodnevno smo i ja i ne samo ja, bilo bi suviše neskromno sa moje strane da kažem ja, ali ceo taj tim, svi smo bili, znači, na tim nekim našim zadacima svakodnevnim, tako da obezbedili smo dosta sredstava vezano i za samo projektovanje, možda tu nekih par miliona, onda sa mnogim ministarstvima, pre svega ministarstvo saobraćaja, ušli u jedne malo dublje razgovore vezano oko saniranja ovog upravo putnog pravca od Bele Palanke do Babušnice, završili kompletno tu građevinske projekte, bukvalno dobili građevinsku dozvolu, tako da sve to što smo radili sada bi trebalo da uđe i u republički budžet za narednu godinu i da već stvorili smo tu, da kažem, jednu klimu za taj finansijski moment za narednu godinu da bi se to odradilo. Pored toga, nemamo, Bog zna, tu, da kažem, konkretne neke građevinske aktivnosti. Reci mi kako su to vreme. Ali samo bi da prokomentarišem vezano, veći deo, da kažem, čisto ono, pošto kada se o tome govori, uvijek se govori ono šta se gradi, šta se radi. Tako je. To je nešto što najviše se radilo po selima i to pre svega ovaj zvonački kraj. Tu smo dosta uradili. To su, da kažem, sva ta sela koje su jako, pre svega putna infrastruktura, u jako lošem stanju. Tako da se radilo, znači, u tom potezu, da kažem, zvonačkom, da sada ne nabrajam sva ta sela. Da. Nešto se radilo dole i u zaplenskom delu, znači Zavidnice, Veliko Bonjince, bukvalno ta seoska infrastruktura. A umeđu vremenu, sve ono što je nedostajalo u toj projektnoj dokumentaciji pripremalo se za samu Babušnicu. I tu su neke ulice, možda jedna, dve, rađene samo čisto priprema za asfaltiranje, tamponiranje, to je rađeno u Babušnici. I evo sad dolazimo, evo, da, tu neku drugu. Dejane, šta ste vi u tom prvom delu
godine zamerali. Već sam bio opozicija tada. Pa to, šta ste zamerali, šta vam se nije dopadao, zato vas pitam. Jer ovo sad interesantna kombinacija. Predsjednik je sam priznao da mnoge stvari nisu išle, se kasnilo s nekim dokumentacijama i tako dalje. Ali na tim sednicama, čuvenim sednicama Skupštine opštine koje su trajale dugo ili ovako u kontaktima, šta je opozicija zamerala, što ste imali u vidu sklapajući ovu novu koaliciju? Pa znate šta, evo da krenem u redom. Ja sam bio veoma aktivan kao opozicioni odbornik tada u Skupštini opštine Babušnica i stvarno sam se trudio da ukažem na probleme koje tada tadašnja vlast ima. I oni su stvarno imali mnogo problema. Mislim da ti problemi nisu samo njihovi, ti problemi su i bili nasleđeni iz ranijeg perioda, jer mnoge stvari koje mi u Babušnici kao probleme imamo su problemi koji su mnogo, mnogo godina stari. Naravno da kao opozicioni odbornik sam se trudio da što više napadnem vlasti. To je nešto što je normalno. A šta ste im konkretno zamerali? Evo, reći ću vam polako. Mislim da je sve krenulo od budžeta. Budžet kao budžet i njegova projekcija i ono što je on projektovao nije mogao da odgovori na stvarne potrebe, odnosno na ono što se kasnije događalo. Pa smo imali u toku godine nekoliko rebalansa, da. Znači, mislim da je to bilo pogrešno urađeno ad hoc na brzinu. Njihovi odnosi, pretpostavljam da je tadašnji SPS, kao i mnogo godina unazad, 20 godina unazad, uvek želeo da bude vodeći partner, iako je imao manji broj odbornika. Srpska napredna stranka, koja pripada i predsednik opštine, koja je tu pored mene, je osvojila najveći broj glasova na izborima. Imala najviše odbornika i oni su nekako bili u drugom planu, dok je celokupnu vlast ili barem pokušaj vlasti imala Socijalistička partija. Takođe, pored tih problema u budžetu, mislim da je veliki problem i u kadrovima. Odnosno, ne kažem ja da nije bilo tu loših ideja. Naravno da je bilo dobrih ideja ili nekih projekata koji su iz ranijeg perioda se provlačili. Međutim, od ideje do realizacije je veoma dug i trnovit put. Mi smo ovde imali problem sa realizacijom. Kada vi imate nekog direktora koji je izabran sa koalicijone strane, koji ne sprovede konkurs ili ne realizuje projekat zbog toga što, evo recimo banalan primer, ne zna proceduru javnih nabavki, pa mu projekat propadne zbog javnih nabavki, očigledno je da je bilo mnogo problema. Sad ću direktno da vas pitam. Znamo prilike u Babušnici, uvek je nekako rovito, uvek su jedni protiv drugih, pa onda su iznenada zajedno i tako dalje. Ali, pad SPS-a u Babušnici je bilo veliko iznenađenje. To je bilo potrebna velika hrabrost, obzirom da oni imaju neke ljude koji su sive eminencije, koji su povlačili poteze i senke i tako dalje. U ostalom, toga imaju i u drugim partijama. Na koji način, kada ste presekli i kada je prelivena čaša? Hoću ti, Deki, ili ja? Evo, ja ću sa pozicije da kažem. Da, jer vi ste imali saradnike iz SPS-a. Nije vam bilo lako. Matematika takođe, trebalo je napraviti matematiku i napraviti novu vlast. Ali je SPS, imajući u vidu i to, da ima premijer, da je gore u poziciji i tako dalje. Oni su veoma često išli, Ivica Dačić i ostali iza njega. Ima, recimo, u Pirotu SPS ima jednu ulogu, kako kaže obično Vidojko Panajotović, koja je amortizer, da tako kažem, smiruje situaciju. SPS u Pirotu ima neku ulogu koja je okej. Međutim, sve nas koji smo znali otprilike
prilike u Babušnici, ruku na srce, iskreno nisu verovali. Nismo verovali. Evo. Pa ne, ja mislim da upravo dešavanja posle, da kažem, promene vlasti u Babušnici, dešavanja unutar SPS-a pokazuju prave razloge šta su u stvari dešavali. Dakle, kod njih je bilo crva dosta. Da, tako da nije lako, daleko od toga da je lako da se neka vlast ruši, kombinuje, prekombinuje. Upravo ja sam protiv toga pre svega zbog onih razloga što sam rekao. Znači, tamo krenete nešto da radite. Da, mala smo opština, krenuli smo i to se nije dešavalo u trenutku. Znači, to je nešto što sve ovo, znači od januara meseca pa tu negde do tih promena, sva ta dešavanja. Kako meši, kad su bile promene? Letos? 12. jula. 12. jula, da. Sva ta dešavanja prethodna. Na polovini godine skoro. Da, da. Ali po meni ipak glavni razlog unutar SPS-a, što se sad i pokazalo, došlo je do ta neka dešavanja i razilaženja unutar i cepanja SPS-a na, da kažem, dve grupacije. Po meni je to upravo razlog i upravo je tu ključ svega onoga što se desilo i rezultovalo promenu vlasti. Da. Ostavimo SPS, to je njihova politička borba i oni će se boriti, imaju i oni svoje vredne ljude koji će nastojati da ja se nadam da rade za Babušnicu. Naravno. Da. Kada je došlo do promene vlasti, kako je tu računica, matematika? Teško je spojiti se, pogotovo teško je napraviti većinu u Babušnici koji dvojica sa dvojicom, kako to obično kaže, ponekada ne idu. Pa nije. Pa evo ja samo kratko, pa onda evo Dekić je da malo više, što je on sad. I nećemo se dugo baviti politikom, odmah idemo na ove konkretne stvari, samo još ovo da zaokružimo. Da. Jer smo dužni da kažemo to. Nijedan i drugi niste otvoreno o ovome govorili do sada mnogo. Tu i tamo Dejan Lazarević jeste, s obzirom da on nema dlake na jeziku, ali vi ste morali tu da vodite i politiku, jer ipak bili su vam partneri, tako da ste vi tu bili umereniji u tome. Ali tamo kada ste imali direktne razgovore, mogu da pretpostavim kako je bilo. Dakle, šta je prelilo? Koja kap je prelila čašu? Pa kao što rekao, znači sva ta dešavanja su rezultirala, znači i tu je došao kraj. Ali interesantno je što je cela, da kažem, u tom trenutku koalicije koja je bila u vlasti, svi koalicijni partneri, normalno, sem SPS-a su jednostavno doneli odluku da jednostavno se SPS-u kaže ne. Znači, to je, sve to što se dešavalo je, najvjerojatnije, jako, jako puno prelilo čašu, kada su svi jednostavno složno doneli tu odluku i jednostavno ušli u razgovore sa opozicijom u tom. SPS nije ono ram. SPS je konkretno u Babušnici su ljudi. Dakle, problem tamo nije politička partija koja se zove Socijalistička partija Srbije en general, nego ljudi koji su unutra, vi ste sami rekli da se razdvojili na dve strane. Dakle, nije bilo elemenata da za dalju saradnju, pretpostavljam. Pa nije, to je definitivno ne. A sad dalje vidjet ćemo, mislim, sad ja nikad ne zatvaram vrata, znači to je politika. Sva ta dalje dešavanja, tu smo, Bože moj, propratit ćemo, vidjet ćemo šta se dešava. Pazi, Babušnica je mala opština i svako dobronameran ko želi da učestvuje i da svojim radom i učešćem da doprinos i napredak našoj sredini, dobrodošao. Dejane, vi ste tu učestvovali kao neko ko je želeo da se menja vlast. Na koji način ste razmišljali i koji su vaši osnovni akcenti bili i kako ste se vi, Saša Stamenković, iz jedne faze, da tako kažem, našli u drugoj, da budete predsednik opštine i predsednik skupštine opštine? Pa da vam kaže nešto, nije promena vlasti je svuda praktično ista. Što neko možda ima neku mistifikaciju da u Republici ne sednu ovako ljudi kao što je predsednik Saša i ja, pa negde nešto dogovaraju. Nije tačno, jednostavno, ljudi moraju prvo da pričaju o nečemu, da daju određene argumente, da se dogovaraju, to je svuda tako, i da onda kažu, mi smo našli zajednički jezik po tom i tom pitanju i krećemo, ovako više nije moglo. Predsednik je tako meni pričao, ja sam njega slušao, rekao svoje argumente kako ja mislim i zamišljam da se kasnije radi, i onda smo se tu našli, onda je došlo do toga. Kao što reče i predsednik, Babušnica je malo mesto. Ovaj novi zakon o izboru narodnih poslanika, odnosno odbornika,
omogućava i neke nemoguće kombinacije. Znate? Jer je vlasništvo odbornika, odnosno poslanika. Odbornik je veoma, veoma bitna stvar, naročito vi ste to negde, negde sam čuo ili pročitao od vas, da je kod nas rovita ovaj situacija. Jeste, ja sam to napisao. Vi ste to napisao. Da. Nije to samo u Babušnici, svuda je to tako. Mnogi ustupci moraju da se prave da bi se održala vlast i da bi se sprovelo, izvinjavam se, da bi se sproveo program, odnosno ono o čemu smo se dogovarali, recimo predsednik, ja kao vodeći ljudi naših strana. Međutim, pitanje za obojicu. Ako se ti ustupci svakodnevno nešto ustupa, a ide van one linije, tu nema više vlasti. Zato smo mi presekli neke stvari i verovatno će i to biti jedno od ovih pitanja, naročito sada na ovoj skupštini će se to videti. Nešto što je predsednik najavio još u septembru mesecu, sada su se stekli zakonski uslovi za tako nešto i možda će predsednik o tome da kaže, ali evo, ja ću vam reći da u Babušnici od ove skupštine više neće biti pomoćnika predsednika. To ćemo posle. Evo šta me sad interesuje. I smanjit će se broj opštinskih većnika. Kada ste formirali novu vlast, kako su kombinacije pravljene u smislu da ima što manje ustupaka, da se više razumemo, da znamo šta hoćemo? Dakle, moje generalno pitanje je to poimanje vlasti, ima ružan izraz vršenje vlasti, poimanje rada u lokalnoj samoupravi. Pa to je upravo jedan od... Jeste se rasteretili malo, jeste osetili neko olakšanje? Pa jeste, to je takođe jedan od možda i većih razloga što je došlo do promene vlasti. Znači, ti ustupci i sve ono što je rađeno daleko je otišlo. Stvarno daleko da nije moglo više to da se toleriše i jednostavno bavili smo se sami sobom, dalje i suviše se daleko otišlo da je moralo neko najzad da kaže stop i da napravi jedan presek i da se stane sa svim tim zahtevima i prohtevima. Ali definitivno sve ovo pokazuje da izborni zakon nije dobar. To je nešto što mora da se menja i ja sam za to definitivno. Jer sve dok je ovako, a upravo izborni zakon pravi ovakvu varijantu, neće biti dobro. Znači... I još jedan detalj, a to je politička stabilnost da bi mogli da radite. Da možete da se dogovarate, da imate kolegijum, da se razumete, da na sednicama ono što želite prođe mirno, da se ne plašite da li će neko ko je bio kod vas preko noći jer mu je nešto obećano preći tamo. Taj mir u radu, ta neka sigurnost u smislu donošenja važnih odluka, to je takođe nešto što je značajno za vas obojicu, za vas kao predsednika Skupštine opštine koji vodi te sednice i na neki način usmerava rad ka onome što bi trebalo da bude dobro, a za vas kao čoveka koji potpisuje sve odluke i stoji pred državom, pred narodom. Tu vrstu mira mi imamo sada, imamo neke druge probleme koje nadam se da će ti problemi za mesec, možda dva dana da prođu i onako je sada sezona, govorimo o građevinskoj sezoni naravno, da. Završena, pri kraju i završena, tako da ti neki naši problemi moraju da se reše u narednih mesec, dva, to što nam unosi nemir. Ja ne bih sada o toj vrsti nemira govorio. Se radi o ličnostima ili problemima u radu? Ne bih govorio o tome, hoću da kažem da, što se mene tiče kao predsednika Skupštine i moje stranke i saradnje sa predsednikom opštine, odnosno sa njegovom strankom i sa svim ostalim koalicijskim partnerima, ja lično nemam nikakav problem. Problemi su na nekoj drugoj strani i nadam se da ćemo ih rešiti u narednih dva meseca, a kroz dva meseca se nadam da ćemo ponovo sesti ovdje i razgovarati o tome. Daj Bože. Evo šta mi interesuje još, pa ćemo morati na male oglase i taman malu pauzu da napravimo. Ta konfiguracija vlasti sada, kakva je? Znamo li da ponovimo koje su relacije, koje je tu sve unutra? Pa ne, definitivno ova, da kažem, nova vlast, nova kombinacija i... Julska vlast. Vlast iz meseca jula. Da. Bolje funkcioniše, to je definitivno. Pre svega, evo,
Denko, predsjednik Skupštine, stvarno čovjek radi svoj posao profesionalno. Sjednice izuzetno su dobro pripremljene. Pre toga, ta nova praksa koju smo uveli su ti koalicioni sastanci, jeste to malo možda dodatan napor za sve nas. To ranije nije bilo. Pa nije bila praksa, što se pokazalo pogrešnim, tako da svi s koalicije su automatski tim uvaženi, imaju pravo da sve svoje ideje tu iznesu i da posle dobro pripremljenih, da kažem, svih tih odluka koje donesemo na koaliciji, lako nam je posle da odemo na Skupštinu pripremljeni, već upoznati sa materijalom. Mnogo se radi transparentnije, sve stvari se donose, znači, zajednički, tako da pored nas unutar koalicije i pored svih, da kažem, i odbornika, i preko odbornika prenosimo i na članstvo i na javnost, tako da stvarno su to neke promjene koje daju jednu pozitivnost i to su i razlozi zašto ova vlast bar za sada funkcioniše. Kakva beše matematika? Matematika je svi sem SPS-a i mislim da beše jedan odbornik, kako beše, socijaldemokratska partija ili beše Rasim Ljajić. Tako, tako. Koliko je vas, koliko imate odbornika? Dovoljno. ovo je. Za sada. Da kažem matematiku. Pa 37 minus SPS. Ja sad ja ne znam koliko su SPS-u. Oni su se podelili, baš zbog toga sam rekao dovoljno. Dobro, dobro. Samo još ovo, pa idemo. Recite mi kako se opozicija, odnosno SPS, jesu konstruktivni ili ima rata na sednicama ili vi to umete da amortizujete? Pa da vam kaže nešto. Jesu čuje ponekad nešto što ne znam da li idu direktni prenosi, šta ide, da li narod to gleda, koliko vidi, jer sve se vidi tu, ko kako izlazi, kakve su mu namere, pa šteta je, šta želi, šteta... hoće da udara nisko ili neće da udara nisko. Evo reći vam, šteta je što se rad lokalnog parlamenta ne prenosi. Ne. Ne. To su neke stvari koje sam ja najavio i prilikom stupanja na dužnost, ali nikako da stignemo zato što su stvarno nagomilani problemi i gde god da se okreneš su problemi. Mislim da polako sada sa mjesecom decembrom ćemo izaći iz jednog začaranog kruga u koji sam ja ušao kao predsjednik Skupštine koji je došao iz opozicije u poziciju. I sada mislio da sve svoje ideje može da realizuje za jedan kratak vremenski period. Međutim, to nije bilo moguće, zato što i stvarno treba vremena, negdje sam izjavio i evo sada da se ponovim, da građani opštine Babušnica mogu da očekuju prve rezultate vidljive tek na proleće 2014. godine. Do tada mi moramo da sve ono što je bilo negativno iz prošle vlasti, sada se tu vraćam na ono vaše prvo pitanje, naravno da nije bilo sve negativno, ali nešto je bilo, da rešimo, naročito kad se govori o projektima infrastrukture, da sada iskoristimo ovih nekoliko meseci jednog mrtvog perioda za građevinsku sezonu, da bismo u tamo martu, aprilu, maju mesecu mogli da stvarno neke stvari uradimo da bi to naši građani i videli i osetili. Predsjedniče, vaš stav o svemu ovome što je rekao Lazarević, pa idemo na muziku. Pa idemo na muziku. Slažete se sa ovim što je rekao? Ne, kako da ne. Mislim, to je ključ problema. Stvarno jako puno nagomilanih problema. Upravo koristimo ovaj period, svakodnevno radimo. Tu je sad i priprema, već dolazi i budžet. Dolaze, pored redovnih tih obaveza, su one zaostale, boga me, više decenijske obaveze i probleme kojima ćemo se baviti. Ali evo, idemo. O svemu tome ćemo razgovarati, kako bi rekla ova Utisku nedelje, posle reklama. Posle reklama. Pressing. Pressing. 15 minuta do 10 časa, dragi slušalci, da ponovim, naši dragi gosti u emisiji Pressing su Saša Stamenković, predsednik opštine Babušnice, i Dejan Lazarević, predsednik Skupštine opštine. Kod nas važi ono sve bežeće od politike, mi smo stalno u politici. E sad smo zaokružili više o politici ove vrste o kojoj smo govorili, više nećemo, već ćemo govoriti o politici rada, razvoja, pokušaja da se traga za projektima i tako dalje. Ono što ste uočili
u prvom delu godine da je funkcionisalo ili nije funkcionisalo, ima dokumentacije, nema dokumentacije. Ajmo sad da malo govorimo, evo pitaću vas direktno, o nekim rezultatima od jula na ovamo. Na koju ste stranu krenuli, šta ste do sada pokušali da uradite? Malo pre smo ovde pričali, teško se stiže do ministarstava, treba stalno da se kuca, treba stalno da se putuje. Imamo dva republička poslanika, koliko vas slušaju, koliko štite interese i tako dalje. Koliko možemo odavde, vi iz Babušnice, koliko možete da dobacite i da vas tamo čuju, vi ste nerazvijeno područje. Imajući sve to u vidu, seli ste, ta nova vlast, i napravili neki korak. Evo, predsedniče, izvolite vi prvo. Pa evo, ja ću samo, ajde da krenemo komunikacije sa ministarstvima, sa Beogradom. Nažalost, sve bilo šta, ako hoćemo neku priču da krupniju radimo, vezani smo za Beograd. Opet, to se prenosi na sitnije, manje priče. Bukvalno za svaku sitnicu moramo da dolazimo do Beograda, da jednostavno obilazimo ministarstva, da tražimo prijeme, da dostavimo projekte, na koje se jako, jako sporo odgovara ili se ne odgovara, tako da lično ja, moj utisak, nisam zadovoljan, znači, da to može i mora bolje. To mora da bude bolje, mora da bude bolje, znači ne samo da može, nego mora. Mi, naročito male opštine, jako nam je teško da bez pomoći Republike jednostavno stanemo na noge. Sam Babušnica, svi znamo da svi ti problemi, znači pored 52 naseljena mesta sa Babušnicom 53, loša infrastruktura, loša vodovodna mreža, sve to što se gomilalo godinama, sada evo isplivava na površinu i mi kao lokalna vlast ne možemo sa tim da izađemo na kraj, da se izborimo bez pomoći nekoga od ozgo, odnosno od Republike. Tako da su nam preko potrebna, znači preko potrebna je ta komunikacija, brza komunikacija sa resornim ministarstvima i sa vladom Republike Srbije, sa svima onima koji mogu jednostavno jednoj nerazvijenoj opštini, devastiranoj kao što je naša opština, pomogli. Gospodine Lazareviću, kada ste ušli u vlast, vi ste uneli ili najavili da ćete uneti neku novu energiju. Gde ste koristili, šta je to što se izdogađalo, a što ranije nije učinjeno? Šta ste akcentirali? Evo, razumeli smo, veoma je teško da se stigne do onih gore, a bez njih ne može, ali šta ste vi, budžet je takav kakav je, direkciju imate, koliko može da se finansira, transferi idu, ne idu, neke pare smanjuju, skidaju takse, povećavaju po nešto, vi ste nerazvijena opština, šta na tom planu možete? Dakle, šta je to što je urađeno, što možete da kažete, evo mi smo u ovih 6 meseci uspeli da uradimo to, evo ga, novembar kraja. Pa, dobro je pitanje. Složeno je pitanje. Pa dobro i složeno i, jer ima dosta i kompleksno. I, i ja govorim sada lično za sebe, naravno i za grupaciju koju ja pripadam, da smo mi želeli vlast, naravno, zato za vlast smo se... A to je obaveza. Za vlast smo se borili, to je velika obaveza, ja sad to tek vidim kada sam postao predsednik Skupštine. Naravno, ja znam svoje ovlašćenja, međutim, mi moramo da nekada svojim idejama, koja možda nisu ograničena našim ovlašćenjima, da pokušamo da završimo neki posao koji će biti dobar za celu našu opštinu, za sve građane, za naše društvo. Stvarno je veliki problem biti političar i na odgovornoj funkciji u ovom vremenu koje je sada. S jedne strane, vi ste svedoci kakva je atmosfera u našem društvu sa dolaskom neke nove politike u Srbiji, gde se čini mi se sada nešto gura što se ranije nije guralo, da se pokreću i otvaraju razne afere koje su ranije možda gurane pod tepih. Tako da mora da mi kao lokalni političari otvorimo, što se ona kaže, i oči na potiče. Jeste, dolaze vam različite inspekcije, sada se gleda mnogo toga. Mnogo se gleda, nekad... Krivi ni dužni, nekad možete da ispaštaju. Nekad to mnogo usporava rad. Naravno da sve mora da bude po zakonu.
Međutim, očigledno da u Srbiji nije zakon jednak za sve. I da stanem sad ovaj, sa tim. Pitali ste me konkretno pitanje. Mnoge stvari su pokrenute sa mrtve tačke. Rekao sam vam da ćemo tek te rezultate da imamo tamo negde martu, aprilu, maju mesecu iduće godine. Evo ja da krenem da nabrajam. Od vodovoda prema Radoševcu, Kaluđerevu, Radoševcu, Vavi. Problem veliki, ljudi nisu imali celog leta vodu, šta uraditi s tim. Pa vodovod rađen, ako slušaju ovo naši sugrađani u Babušnici, oni znaju o čemu pričam. Rađen je vodovod, 25 miliona uloženo u vodovod, potekla voda nedelju dana i vodovod puko. Problem. Problem sportske hale. Problem sportskog saveza. Putne infrastrukture. Znači, nema, čini mi se, problem u centru za socijalni rad. Nema segmenta gde nije bilo nekakvih problema. Mi smo te probleme sagledali i mnoge stvari smo pokrenuli sa mrtve tačke i bit će vidljive na proleće. Mi smo, recimo, imali takvu jednu situaciju da naša direkcija je u svoj program, to je jedna bizarna situacija, imala u svom programu projekte, imala u svom delokrugu rada za ovu godinu, u svom programu, imala projekte za koje nije imala projekte. A nije imala ono za šta je imala projekte. Da. Razumete? To je jedna besmislica, jedna strašna stvar. I sada ti imaš gotov projekat za neku ulicu, recimo, ali ne možeš da uzmeš da radiš zato što nema u programu. A da bi mogao da je staviš da bude u programu, mora da bude sednica skupštine. Pa na sednici skupštine se to odradi, a onda se sprovede proces javnih nabavki gde se, da li namerno, da li iz neznanja, dovodi to da, recimo, se stavi vrednost mnogo manja. Nema projektna dokumentacija. Ne, ima projektna dokumentacija, sve ima, nego manja vrednost od onoga koje ponuđač ponudi i po novom zakonu o javnim nabavkama odmah taj tender pada. Tako da smo, odgovornost političara je velika, ali čini mi se da barem tolika odgovornost treba da bude i naših direktora javnih preduzeća. To je nešto sa čim se mi suočavamo, a moram da kažem da ovo što je predsjednik rekao, a rekao je mnogo dobro, da Republika mora da zna šta hoće od Babušnice. Evo, vi ste svedoci, sada se u Skupštini Srbije vodi polemika oko, i na dnevnom redu je mreža sudova. Da. Vi vidite da je neverovatna jedna situacija da će Babušnica izgubiti i sudsku jedinicu. U prošloj vlasti je izgubila sud, pa je to došlo do sudske jedinice. Sada ćemo najverovatnije izgubiti i sudsku jedinicu i onda će naši ljudi iz najudaljenijih naših sela, ako bi hteli da završe neki posao u sudu, morati dolaze u Pirot, koji je od centra Babušnice udaljen 25 km, a ja vam kažem da imamo i sela koja su po 40 km udaljena od centra Babušnice. Znači, to su nekih 60-70 km će morati da dolaze ovde. I ja imam stvarno zamerku i na poslanike iz našeg okruga, koji stvarno nisu došli da sa nama o tome porazgovaraju, da mi stvarno sa tim imamo problem. Ajde to predsjednika pitam. Dakle, imamo dva republička poslanika, imamo sada načelnik okruga, svi su iz vaše političke opcije, nekako bi trebalo da budu mekani, uslovno kažem, prema vama u sve to, vi ste nerazvijeno područje, postoji institucija saveta okruga. Da li ste u situaciji da se osjetite da ste sami, a ovo što je Dejan rekao je veoma bitno? Pa ne. Jeste podigli gas, jeste ih zvali, jeste im rekli... Pa kako da ne, pre svega... Jesu došli kod vas da pitaju kako... Za mrežu sudova, mi smo uložili maksimalan napor.
pored silno one dokumentacije i obrazloženja koje smo pisali i slali govor resornom ministarstvu, upravo sa željom da sačuvamo tu sudsku jedinicu, jer ukoliko mi izgubimo i to što malo imamo sad, definitivno opština Babušnica polako se gasi. I pored naše ogromne želje da tamo mnoge stvari sačuvamo, i ne samo sačuvamo, nego da nadogradimo i da mnoge stvari pokrenemo i vratimo onaj sjaj Babušnici kao što je imala nekad, sve nekako ide protiv nas. Ja mislim, ne sad da dajem veliku zamerku, ali moram i da dam, da smo mi svi u okrugu, znači i poslanici i mi predsjednici opština, trebali zajedno da bijemo bitku vezano i oko mreže sudova. Govorili smo tamo da se osjetimo kao neka porodica, jer mi, da, niko neće brinuti o nama ako četiri opštine ne sedme i zajedno. Tako ne... je, tako da sam ja uvijek bio za tu priču, da kažem, okružnu, pre svega našu, da mi tu saradnju, znači, stvarno izdignemo na jedan visoki nivo i da zajedno, zajedničkim snagama se borimo. Sada je u pitanju možda sudska jedinica u Babušnici, sutra će biti možda nešto drugo u Pirotu ili u Dimitrovgradu, u Beloj Palanci, ali mi moramo zajedno da se držimo i da se borimo. Naši narodni poslanici moraju da se bave nama, odnosno problemima svih opština, znači to su zajednički problemi, okružni problemi, znači, a mi predstavnici opština u bukvalno svakodnevnoj komunikaciji sa njima, i da koristimo sve te njihove veze, njihove kontakte u Beogradu, da mnoge stvari upravo preko njih i uz njihovu pomoć završavamo. To je nešto što moramo tako da radimo. Tako da, ja sam za okružnu priču uvijek bio i ja nadam se da smo svi svesni toga da najzad moramo zajedno da krenemo. Jeste iz nekog ministarstva u poslednje vreme dobili neke sredstva za neki projekat u poslednje vreme koji ste izgurali ili su nešto smanjivali? Ja znam kako je bilo ovde sa našim zatvorenim bazenom, dugo se čekalo. Je li nešto izlašlo od para, procurilo i stiglo do vas? Reći ću iskreno, znači, opština Babušnica, pored svih ovih aktivnosti... Ne, ali vaš status, izvinite, je nerazvijena opština. Tu bi trebalo ipak da se dodatna neka briga pokazuje. Pa nije, nažalost, tako, a tako treba da bude, ali u praksi ispada da nije tako. Pored svih onih aktivnosti koje smo imali, bukvalno opština Babušnica ništa nije dobila u ovoj godini, dobila je samo od ovog resornog ministarstva gospodina Ugljanina, to je za regionalni razvoj, kako veše ministarstvo, tu smo dobili, kao i sve opštine što po ključu dobijaju onaj milion ili dva miliona sredstva usmerena za izradu projektne dokumentacije i projektovanje, što smo mi odmah na jedan pravi način iskoristili ta sredstva i već su, evo, troše se i već se radi projekat konkretno za uređenje samog centra, što smo pričali u prošloj onoj emisiji, i nadamo se po završetku te projektne dokumentacije već smo izdvojili neka sopstvena sredstva, nadam se u narodnoj godini već krenuti u tu priču. Ali opet da se vratimo, mora neko konkretno da se bavi malim opštinama, pre svega nerazvijenim opštinama. Znači, opština Babušnica, opet kažem, nažalost, spada u tu četvrtu grupu najnerazvijenih opština i mi, ukoliko republička vlast nas ostavi ovako da sami se borimo i da sami pokušavamo da nešto mrdnemo sa mrtve tačke, sigurno nećemo uspjeti. I pored naše ogromne želje, evo sada smo, da kažem, složni u svim tim idejama, jako teško mi možemo da donesemo, znači, veća sredstva i da ostvarimo to što je mu plan. Znači, potrebna je okružna priča, svi predsjednici opština, normalno naši poslanici, da svi sednemo, da napravimo jednu, da kažem, okružnu strategiju, gdje ćemo jednostavno svaka opština sa svojim, da kažem, ključnim problemima iskoristiti tu priču i da zajednički nastupamo i da se borimo za okrug. Za ovo što hoćete, kažete, samo da vam dodam još jedno pitanje koje ubacite u odgovor, a to su transferi. To je odnos prema lokalnim samoupravama, smanjenje takse i tako dalje. Kako to preživljavate, doživljavate s obzirom da su neke stvari smanjene, a da ste ipak nerazvijena opština? U ceo taj odgovor dodajte i to. Pa evo, pre nego što predsjednik će o tome nešto više kaže, ja moram da se nadovežem na ovo pitanje što je bilo pre ovoga. Prva asocijacija kada se pomene Vlada Republike Srbije, Beograd, naročito iz našeg ugla, iz ugla lokalne vlasti, je to da je tu potrebno, odnosno da se od njih traži neki novac za neke projekte, da se nešto pravi, tako dalje. Ja ću vam ispričati jednu priču koja je sada sveža, gde smo mi kao lokalna samouprava hteli da prvenstveno, moram da kažem, ne prvenstveno, ali i da nova vlast pokaže građanima da je to nova vlast je, pa se nešto radi. I
mi smo imali jednu dobru ideju da u toku ove godine uradimo balon halu u Babušnici. Da, pričali ste o tome, da? Da. I prošlo je sve naše forume i opštinsko veće. Čak smo mi, kao opština, obezbedili tu našu, da kažem, po znacima navoda, crkavicu, da mi kompletno isfinansiramo izgradnju balon hale. Znači, opština Babušnica da svojim sredstvima izgradi balon halu. Lokacija je pronađena u dvorištu srednje škole, gimnazije Vukaračić. Da. To je i njihova ideja bila. Mi smo imali, znači, zajedničko rješenje da to tamo bude iz mnogo razloga. Prvo da bi koristila i školska deca, pa onda grejanje u zimskom periodu, oni imaju kotao i tada za sve, sve je to osmišljeno na pravi način. Postoji projekat. Mi smo zatražili od Ministarstva prosvete, odnosno škola je zatražila od Ministarstva prosvete saglasnost da to može da se da to može da biti u dvorištu škole Vukaradžić. I verujete, da li verujete da je prošlo ništa, da verovatno dva meseca čeka se saglasnost na taj projekat da to može biti u školi. Još nije stiglo ništa. Nemamo saglasnosti, prošlo je, evo, krenuo da pada sneg, a balon hala je mogla da nikne za dve nedelje. Tako da nikad nekada nisu u pitanju samo novac, nekada je u pitanju čisto neki dokument, neki papir bez koga ne može da se radi, a mi ga nemamo. Ta komunikacija je sa ministarstvima, baš zbog toga što smo mi spadamo u red u četvrtu grupu o kojoj predsjednik priča, da mora da bude mnogo bolje. Vaš komentar i dodajte novac, ovo što sam pitao. Kako idu transferi, kako se pune budžet? Da, samo da se nadovežem na imamo isti slučaj koji traje od 2004. godine, vezano za most između Zvonca i Rakite, koji povezuje dva sela i ovaj stari most je već sklon padu i ja mislim da je on neupotrebljiv za saobraćaj motokosti. A upravo se radi u Ministarstvu saobraćaja, gde godinama stoji ključ, a to je ključ u jednom papiru, i nadam se da ćemo najzad uspjeti da do kraja godine dobijemo tu njihovu saglasnost na osnovu tih nekih žalbi iz ranih perioda koje su neosnovane, da bi mogli da saniramo i završimo novi most i pustimo ga u funkciju. To je samo priča kako sve sporo ide i kako se sporo odluke donose kada su u pitanju ministarstva. Ajde o novcu, dakle, transferi, naravno znamo da kako se budžet puni, ukinili su neke stvari. Pa evo, mi svesni smo toga da u toku ove godine su već dve odluke, da kažem, maltene malo oštetile lokalne budžete. Prvo, radi se o odluci vezano za lokalne komunalne, isticanje firme na za lokalne komunalne takse, gde su one ukinute, odnosno po određenim uslovima mislim da je preko 50 miliona firme koje ostvaraju promet mogu plaćaju neku taksu, a ovo ispod ne. To je jedan deo gde su te takse, da kažem, odnosno punjenje lokalnih budžeta deo smanjeno. I druga stvar je vezano za poreze ove na doprinose, koji su smanjeni za 2%, što direktno pogađa punjenje lokalnih budžeta, pošto svi znamo da se budžeti upravo najviše pune od poreza na zarade. Koliko ste vi u minusu? Mi smo imali informaciju, 180 miliona je opština Pirot. Pa Pirot je najvjerojatnije jako puno, pošto je jako veliki veći budžet. Mi ne znam tačno o kojim sredstvima se radi, ali nisu mala, sigurno su negde možda 15-20 miliona, ne znam tačno. Za vas je to? Ali to je za nas mnogo, jer automatski kada nam se to uskrati, to se odmah odražava na sve one aktivnosti koje imamo, znači to je opet oštećena je i ta neka infrastruktura koju smo planirali da gradimo, malo su pre svega, pošto i socijala je dosta sad zbog ovih kriznih vremena u kojima živimo jako prisutna, znači tu su ljudi opet dosta oštećeni kod tih socijalnih davanja koje mi dajemo i sve ono što opština, znači da kažem, finansira, sponzoriš i daje, tako da su ta sredstva direktno idu za sve te namene. Dobro, ja ću vam ponuditi da ovaj snimak razgovora preuzmu vaši iz radija, da Babušničani i Lužničani čuju. Zna se kako se puni budžet, ako radi privreda, osvoje sredstva i tako dalje. Ja ću vas, naravno, sledeća tema o kojoj želim da govorimo, to su ti investitori. U 2-3 navrata ste i vi u upućenjima govorili da čekate neke Bugare. Razgovarao sam i sa Dejanom Lazarevićem. Kakva je tu situacija što se tiče privrede i tih potencijalnih investitora koji su ponekad samo šarena laža i ništa više? Pa dobro, mi smo, opet da kažem, na kraju
evo imamo sreću da taj naš, za sad imamo jednog, da kažem, investitora koji je definitivno je došao u Babušnicu, registrovao svoju firmu sa sedištem u Babušnici i on uveliko vrši pripreme za početak te neke svoje proizvodnje. To je da što uzima ciglanu ili? Nažalost, on je imao želju da uzme ciglanu i da jednostavno uđe u jednu priču malo veću. To je pitanje bila neka kartonska ambalaža sa upošljavanjem nekih 70-ak do 100 ljudi. Sve to opet, kao i sve što se dešava, nekako čudno propalo iz razloga što jednostavno status ciglane nije bio rešen, a na osnovu nekih tužbi radnika opet je to vraćeno na republičkoj direkciji, pa kasnije od republičke direkcije preuzela agencija stečaj koja sad evo bavi se razrešenjem statusa ciglane. Tako da je sad ciglana opet u nekom čudnom statusu, nekom stečajnom statusu o kome ja stvarno nemam sad trenutno bliže informacije, ne mogu da govorim. Ali nama je napravilo, nama je napravilo štetu da investitor zbog tog adekvatnog prostora nije mogao da uđe u tu investiciju, ali on čovjek nije odustao pošto on posjeduje sopstveni prostor u Babušnici, to je jedan deo fabrike Lužnica, one stare fabrike, i on upravo sad tu sprema tu svoju neku investiciju, već je u investiciji, gde će onda za prvu fazu opet oživi i pusti proizvodnju onog lužničkog alkoholnog sirćeta i kasnije u drugoj fazi će pustiti neku drugu proizvodnju. Tako da opet tu su nekih novih možda između 20 i 50 radnika koje on planira da uposli u toku naredne godine. Šta je s prvi maj? Prvi maj, nažalost, vi znate da on vlasništvo... Mislim na objekat. Vi, pa dobro, prvi maj u vlasništvu The Company, tako da za sada, nažalost, taj objekat i dalje stoji prazan. Dobro, vi imate The Company, imate Liscu. Šta još imate u ovom trenutku? Da tako kažem, zašto se držite? Mi se držimo za Tiger Tires, prvi maj polako se pomera, da ne govorimo, ali šta je, koji su vaši stubovi? Pa dobro, kod nas definitivno The Company najbolje radi, znači upošljava preko 240 radnika. To je trenutno najstabilnija i najjača firma ne samo u Babušnici, već okrugu pa i šire. On redovno isplaćuje zarade, vi od toga imate nešto. Kako da ne, kako da ne. Ko je još tu? Lisca i ona radi, u toku ove godine i ona primila 20-ak radnika, tako da i Lisca postoje dobro. Tu su i ove druge tekstilne firme koje, da kažem, manje i više rade pozitivno. To što se tiče tih proizvodnih stvari. E sad, nažalost, imamo tu neke prostore koji stoje prazni, status im nije rešen ili su u nekom čudnom, da kažem, statusu, kao što je bivši pogon IMT-a. Sad, da, valjde vlasnik Galenika, da li jeste ili nije, to je sve sad. Imali ste vi ranije? Ali imali smo, dobro, tu i Tigar, pogon Tigra, malo da zaboravimo, znači koji takođe dobro radi. I u suštini ta tradicija od ranije, znači Babušnica ima tu prirodnu tradiciju dobru, hvala Bogu opet nekako ljudi rade, bore se i pored toga što je teško vreme nekako funkcioniš. Na vašem prostoru je hotel Mir koji u ovom trenutku izgleda tužno. Tamo pre je... hotela Mir, ajde, ovo, ako mogu da kažem jednu stvar. Mislim da je ovo o čemu je predsednik govorio i vaše pitanje koje je bilo da li će Babušnica najzad, ne samo Babušnica, nego i Srbija, da izađe iz te krize nezaposlenosti. To je broj jedan. Broj jedan. Ja smatram i mislim i svi mi u lokalnoj administraciji mislimo da ako se to ne bude rešilo, naročito za Babušnicu, mi od narednog popisa nećemo biti opština. Znači, pašćemo sigurno ispod 10.000 stanovnika, što po sadašnjem zakonu mi ne možemo biti opština. Vlada Republike Srbije, odnosno naša administracija gore u Beogradu, mora da se zapita da li želi da ima jednu opštinu, opštinu Babušnica, jednu pograničnu opštinu sa velikom teritorijom, sa dugom tradicijom, da li ona hoće da i može da investira u našu opštinu, da kada kažem investira, mislim na sve moguće načine. Od infrastrukture do zapošljavanja. Da investitore, da vam kažem nešto, mi smo na početku razgovora smo rekli da smo mi u nekom zapečku. Uvek se pominju neki veći centri. Ali smo mi veoma interesantni. Interesantni za poljoprivredu, interesantni za stočarstvo, interesantni za voćarstvo. Imamo mi svojih
prirodnih ovaj resursa koje možemo da da gurnemo. Ali nam treba neko odozgo koji će te investitore potencijalne da dovede kod nas, da razmišlja o nama, a ne da mi odemo gore ovaj do Beograda na već zakazane sastanke, a da nam onda ljudi ovaj kažu pa dobro, vi ste došli, ali dođite sutra. Ma kakav sutra, ja 600 km putujem do Beograda da bi se susreo sa vama. Pravite troškove. Pravimo troškove i posle nas neko bije pušima, e, vi mnogo putujete. Pa dobro, predsjednik je rekao, tu zna se koja je veza sa tim i ko bi mogao tu više. Razumem ja, ovaj, veze u redu je da treba biti veza. Možda mi ipak govorimo istim jezikom, znači srpski jezik je ta jezik. Možda i ne treba da mi imamo neke veze i vezice, nego je bitno da ljudi u Republici jednom sagledaju i kažu šta hoće sa opštinom Babušnica. Da li će opština Babušnica u narednom periodu biti opština ili neće biti opština? Dobro, postoji parlament srpski, pa se tamo podigne dva prsta, ustane i onda kaže ovo što je rekao Dejan Lazarević. Hotel Mir ovih dana je vaš čovjek iz turističke organizacije dao optimističku izjavu jednu. Želio bih da je malo prokomentarišete. Interesuje me šta je sa onim rudnikom. Imate vi još tu Lužnice na veoma značajnom mestu. Prirodno bogatstvo je ogromno i to je velika šteta. I šuma, i voda, i jedan zdrav organizam prirodni, da tako kažem. I to je ovo što kaže Dejan, to jeste tako. Tako lepo ste rekli, znači cela opština Babušnica je pre svega geografski na izuzetno lepoj lokaciji. Hvala Bogu, mi od industrije nemamo zagađivače, tako da opština Babušnica je ekološka opština definitivno, a naročito taj deo recimo gde se nalazi Hotel Mir je prelep. Svi znamo da je Hotel Mir prodat, da je u privatnom vlasništvu, tako da je jako teško govoriti o svim tim nekim idejama. Neki naši mediji su krupne naslove stavili kako je to već gotovo svršena stvar, dolazi čovek, kupuje to. Pa dobro, ja imam neke informacije, ja sam, skoro smo i opštini imali predstavnike neke švajcarske. Imali, znači da tu opipljivog, da i švajcarske. Ne, švajcarske kompanije smo imali predstavnike koji, eto, ljudi su izrazili interesovanje za taj hotel. Mi smo njih uputili na vlasnika hotela, tako da povratne informacije ja nemam. Oni su čak zvanično vlasniku hotela uputili dopis o toj nekoj saradnji ili već aranžmanu koji oni planiraju da njemu ponude. Uputili su i meni sličan dopis, da ja jednostavno, kao predsednik opštine, pokušam da tu malo posredujem, da bi jednostavno se ta stvar završila pozitivno. To je njegova stvar, a vi ste samo zainteresovani. Da, samo su zainteresovani. Ali jako je teško bilo šta sad tu mi da damo izjavu, pošto ipak sve je u rukama vlasnika. Razumeo sam. Ja mislim, i što bi rekao Vučić, ako mene pitate o tome... Evo, vas pitate. O tome... Ako me pitate o tome... Ako me pitate o tome i tome... Evo, pitamo se o... Da. Ja mislim da bi to bio spas za to mesto, možda i za Babušnicu, ako bi jedan ozbiljan investitor, a ja u ovom trenutku ne znam da li su to ovi Švajcarci, da li su oni ozbiljni. Treba dođe valjda kod vas dvojice prvo. Pa ja mislim da... Bili su da kod predsjednika su bili. Ovaj, mislim da su oni ozbiljni. Iako nađu zajednički jezik sa ovim vlasnikom koji je sada, trebalo bi da nađu, da će oni uložiti dosta toga i da od toga može biti nešto. Kako se to kaže, da će Bog. A šta je sa ovim rudnikom? Pa, znate kako... Je to tabu tema neka ili nije? Ne tabu tema. Pazi, rudnik je jako, jako složena, teška priča. Ako gledamo sa polja ekonomije i biznisa, svesni smo da ova ekonomska kriza i zatvaranje svih ovih železara je jednostavno kompletna ova kriza prvo pogađa, znači, da kažem, te teže industrije. Tako da, mislim da nije vreme i jako je teško naći investitora ili recimo ući u oživljavanje i puštenje rudnika u rad. Tako da za ovo vreme mislim da to je nerealna priča. I pored dobrih želja recimo pojedinaca, ali svi znamo da je ovde firma iz Pirota poseduje kompletnu dokumentaciju, tako da bukvalno investitor ili neka kompanija koja dođe može bukvalno da krene sutra da radi. Pa ne samo da poseduje ovaj dokumentaciju, nego poseduje eksploataciono pravo za rudnik, to je na firma baš odavde iz Pirota. Jeste. I posjeduje ne jednu godinu, nego dugi niz godina unazad. E zašto se ovaj sa tim ne kreće? I mi smo čak i na skupštini ovaj donosili neke odluke vezano za rudnik. Mi smo svu logistiku što je do nas bilo uradili.
E sad, da li su to ozbiljni igrači ili su neozbiljni ili ko stoji iza njih ili ne stoji, ja ne bih sada da ulazim u to, ali u svakom slučaju ovaj to stoji tako. Dobro, idemo dalje. Vi ste dosta toga uradili, bili ste domaćini, ja sam bio prisutan na Euroregion Nišava, potom ovi i po fondovi, regionalni projekti, tu već dolazimo i do toga, interesuje me i ta međuopštinska saradnja, region deponija, nešto što jedina okružna institucija i okrug. Jedino se spajamo preko deponije. Da, ja sećam, mi smo jedno vreme radili sport u okrugu, pa sam se ja hvalio kako to jedina veza između opština, sad malo ipak je bolje, vidim, vi sa nekim predsjednicima lepo sarađujete, deponija, direktor, jeste malo nešto ste dogovali, sad vas hvali kako je sve to u redu i tako dalje, ali ajmo o tim prekograničnom saradnjom. Pa evo ovako, ja ću da kažem da 2013. godina je poznata kao godina štednje, tako da u ovoj godini nije bilo konkursa, nismo mogli da konkurišemo, da radimo nove projekte, ali smo mi ovu godinu iskoristili za sve ove pripreme, pa i ovi sastanci Euroregiona upravo su sastanci na kojima smo menjali ta neka, da kažem, iskustva, dobijali neke informacije šta nas čeka kada budu konkursi raspisani. Zadnji sastanak je bio u Babušnici, koji je lično na naše zadovoljstvo kao domaćina. Odličan bio, da, i dosta ljudi bilo predstavnika. Dobar, veliki broj predstavnika opštine iz Bugarske, iz okruga, tako da je sastanak po meni bio jako uspešan. I mi smo tu već doneli određene, da kažem, zaključke, a na osnovu kojih smo, evo, već ulazimo u tu neku fazu pripremnu i jednostavno spremno već dočekujemo te nove konkurse. Ja bih samo isto takođe tu da kažem da zahvaljujući predsedniku opštine Dimitrovgrad prisustvovao sam jednom sastanku, jednoj konferenciji 22. u subotu u Sofiji, gde je bila domaćin jedna njihova jaka kompanija Tajres, koja se bavi putnom infrastrukturom, i sa timom ljudi iz Sofije koji se upravo bave projektima, gde smo mi na tom sastanku sva ta njihova, da kažem, iskustva, i pozitivna i negativna, mogli da čujemo, i ljudi su stvarno izuzetno korektno nama iz Srbije, pre svega predstavnicima opština, bilo nas je, mislim, desetak, možda i 12, preneli sve to, ta neka njihova iskustva i pozitivnosti koje su imali vezano oko izrede tih krupnih projekata. Pošto mi, nadam se da ćemo već u januaru doći do tog famoznog potpisivanja i da ćemo već otvoriti vrata za te krupne investicione projekte, tako da i taj sastanak mi je dobro došao da polako krenemo u pripremu vezano za te velike projekte. I nadam se da će najzad eto i ta priča da krene. Mi kao opština smo napravili projektni tim, pripremili smo mlade, visokoobrazovane ljude koji su spremni. Jako bitno. Da. Evo, oni za sebe već imaju projekte koji su izvesni, jedan od njih je Exchange 4, koji nam donosi 200.000 eura, a upravo se radi o primarnom otpadu i vezano za selekciju tog otpada, što nam je jako, jako bitno. Pored toga su niz ovih manjih projekata, koji takođe nadam se da će i od tih manjih proći nekoliko, i to je sve, da kažem, u tom pravcu, a upravo sada nam dolaze ti veliki projekti po raspisivanju tih novih konkursa koje ćemo iz IPA fondova dobiti, nadam se, a radit ćemo sa našim kolegama, predsjednicima, odnosno opštinama iz Bugarske. Jeste počeli već da pravite neki spisak želja šta bi... Pa jeste, znate se kako. Nalazite u nekim... Znate kako, mi... prvo sačekat ćemo da vidimo, pošto uvek donator on daje smernice o kojim projektima se radi. Tako da sačekat ćemo da vidimo prvo... Sad je otvoren malo taj prostor. Da, šta će da nam se nudi. Ali svi znamo da sada na redu dolaze ti infrastrukturni projekti veće vrednosti, a izvorao samo da kažem, tu je i ova naša, da kažem, neka lokalna mala bitka da uđemo u ove projekte EU Progresa, koji su jako interesanti za nas, upravo iz tog razloga što oni omogućavaju da mi sami odaberemo ono šta nam je potrebno i da jednostavno konkurišemo kroz projekat za, da li u pitanju infrastrukturu ili bilo šta drugo, možemo sami da biramo i da jednostavno ta sredstva, ako projekat bude dobro rađen, da dobijemo i da ih jednostavno ugradimo tamo kod nas. Gospode, ja planiram da tamo ili krajem godine i početkom naredne govorimo o 2014. godini, o budžetu i tako dalje, tako da mnogo neću da vas sad pitam, vi ste u toku s projekcijom budžeta, da tu ne bi sad... Što se tiče projekata, pošto sam ja mnogo... Aha.
veoma dugo se bavim tim poslom, znam kako ide ta saradnja i tako dalje. Moram da, nešto što predsjednik nije rekao, moram da kažem da su mi završili jedan projekat iz domena IPA fondova, to je Dom za stara i iznemogla lica. Da. Veoma bitan za nas. Ja se nadam da ćemo do kraja godine da pustimo taj dom u rad. Imamo tu nekih tehničkih problema sa administracijom i sa službama oko nekih dozvola, ali se nadam da ćemo do kraja godine da to završimo, jer pitanje socijale, naročito u našoj opštini, je veoma veliko. Mi imamo čak ideju da, morao sam to da kažem, da iskoristim priliku da to kažem, pošto se približavamo kraju, da smo mi zbog sveopšteg siromaštva u našoj opštini i u Srbiji, ali naročito u našoj opštini koja je nerazvijena, bez posla i tako dalje, imamo sve veći broj gladnih ljudi, da ćemo mi pokušati da otvorimo i narodnu kuhinju u budućem periodu, jer stvarno je dogorelo do noktiju. Naši građani bukvalno su gladni, nezabeležene scene. Naročito za babušnicu je to da imamo i sve veći broj ljudi koji se hrane iz kontejnera. Mi smo poljoprivredni kraj, svako otprilike može ipak, bez obzira koliko nema posla, da zaradi ili da sam sebi proizvede hranu, ali sada smo došli stvarno u jednu užasnu situaciju. I još jednu stvar bih rekao, kao neko ko se bavio projektima raznoraznim od stranih donatora, stvarno je čudna stvar jedna, evo sad sam baš o tome razmišljao, da nam oni uvek, naravno donator je taj koji određuje pravila igre, ja to razumem, sada se prave te kombinacije opština iz Srbije sa opštinom iz Bugarske, kao što predsjednik reče. Tako je. Zašto naša vlada ne bi recimo napravila i otvorila neki konkurs gde bi se udruživale opštine iz jednog okruga? Pa sada mi imamo zajednički projekat sa opštinom Pirot, sa opštinom Bela Palanka, opštinom Dimitrovgrad. Svi se mi graničimo, svi imamo zajedničke tačke, osim te deponije koja je napravljena tako kako je napravljena. Mi nemamo nekakav zajednički projekat koji bi bio od opšteg interesa za sve nas. Za ovaj kraj. Mislim da bi to bila dobra ideja, to udruživanje, zajednički posao, zbližavanje, a i kada bismo na zajedničkom nekom projektu radili, čini mi se da bi se možda i više zbližavali ljudi iz administracije i onda bismo i nove neke ideje otvarali. Naročito, evo, ponovo pominjem put prema babušnici, nama prozor u svet, Piroćancima samo otprilike do Blata i do Kostura, ali za nas veoma bitan put, i ja apelujem i sada na pirotsku lokalnu administraciju, dajte da zalegnemo u Republici da ovaj put dovedemo u red. Gospodo, mnogo ste toga konkretno rekli što je dobro i ja to smatram veoma značajnim za one koji nas prate. Poljoprivredu ostavljamo da govorimo kada budemo razgovarali o budžetu i planovima za narednu godinu. Međutim, Dejan je pomenuo socijalu, pa ću sad tu da grupišem kompletnu nadgradnju, dakle prosveta, kultura, sport i socijala. Dajte po nešto o svemu tome. Možete zajedno. Evo samo kratko, sam budžet kada se pogleda, vidi se da se dosta sredstva izdaje, znači za sport, za ta kulturna dešavanja. Upravo iza sebe imamo niz manifestacije koje su obeležile ovu godinu. Sada čak pored prošle manifestacije priprema se i završna. I sportsko-turistička koja su interesantne. Da, sportsko-turistička. Evo ja samo mogu da pomenem recimo ovu, da kažem, najsvežiju, to je Burdijada koja se organizuje u ovom mesecu, znači koji je obeležio i napravio, da kažem, eto, već jednu lepu promociju napravio tog nekog našeg, da kažem, brenda lokalnog. I pored, da kažem, tih dešavanja, sad ne mogu da setim, ali imamo tu niz, da kažem, tih... Evo šta mi interese, ova socijalna davanja, imate li prvo dete, drugo dete, te detalje, recite mi o tome. Pa ne, mi smo tu
da se pohvalimo najbolji okrugu. Znači, znam, imate dosta davanja, pa hoću da to kažem. Dajemo za prvo rođenče, veća sredstva se izdaju, znači za sklapanje braka, znači sve to nešto što babušnica dosta potencira i dosta izdvaja i pomaže, da kažem, mladim bračnim parovima. I to je lepa akcija i sigurno ćemo tu akciju nastaviti u narednoj godini, upravo zbog cele ove priče o nerazvijenosti, o lošoj demografskoj slici i sve ono što nas je zateklo kao nerazvijenost. Negativnom natalitetu, da. Ja mislim da čak treba da i pojačamo to u narednom periodu. Kultura, da. I obrazovanje. Evo reću ja, što se tiče obrazovanja i školstva na teritoriji opštine Babušnica, sam skoro imao sastanak sa direktorima svih škola u našoj opštini. Takođe, komisije i stalna radna tela opštine, Skupštine opštine Babušnice su donele određene zaključke i ja se nadam da ćemo sada u decembru mesecu, pošto se u decembru mesecu predaju planovi za narednu godinu, mislim na školsku godinu, prema ministarstvu, da ćemo mi otići do ministarstva za prosvetu i pokušati da dobijemo još jedno odelenje za srednju školu, još jedan profil zanimanja. Mislim da je to veoma bitno, jer mi moramo, govorio sam o negativnom natalitetu i priraštaju, opština nam se gasi, nema ljudi, ljudi odlaze u druge centre. Moramo nekako da napravimo da kroz sačuvamo to obrazovanje pokušamo da sačuvamo ljude. Zašto bi neko recimo išao u Niš ili u Leskovac ili u Beograd u srednju školu ako to neki profil interesantan, ja sada neću da govorim o profilima, imamo neki profil koji ćemo tražiti, može i u Babušnici da se sprovede, bili bi interesantni verovatno i za decu, pirotske đake, za đake iz Dimitrovda, iz Bele Palanke. Tako da je to naša ideja za narednu. Neko istorijno odeljenje neke visoke strukovne škole? Pa dobro, to je bilo pokušaja u prethodnom periodu, neki ljudi su to pokušavali. Ne znam, moguće je, sada ja bacam akcenat na srednju školu. To je isto dobra okružna priča vezano za školi, za školstvo. Mi trebamo na okrugu da se škole dogovore i da zajednički pravimo dogovor vezano i za profile, da, zajedničku strategiju vezano za školstvo. Jeste zadovoljni ovako vi predstavnici jedni drugi, saradnja? Ja stičem utisak da to za sada ide i to što je Dejan rekao, zajednički projekti i tako dalje. Možda češće da se viđate, da razmenite. Pa bukvalno bismo svakodnevno zajedno u kontaktu, tako da govorili smo o svim ovim, da kažem, i problemima i neproblemima i o politici, o svemu, tako da jedino, da kažem, timski možemo ovo da rešimo, a upravo to je taj tim i mi evo pokušavamo jedno po jedno da razrešavamo i da u narednoj godini nekako uđemo koliko toliko ovako, da kažem, spremni. Evo, ja ću to da razvijem kao neku vašu poruku i očekujem da i Dejan po nešto kaže, uz napomenu da ćemo napraviti još jedan presing u kojem ćemo govoriti o budžetu, o projekciji za narednu godinu, o razvoju, o poljoprivredi, privredi i tako dalje i tako dalje. Dakle, za vama jedna šarenolika godina koja će se ipak, s obzirom, malo pre ste rekli da se mnogo radi, ipak završiti što se vas tiče dobro, ali je jako bitno da vas drugi više čuju, vide i razumeju. Pa slažem se sa vama, jeste godina bila turbulentna, i ovakva i onakva, veoma bitna je stvar da ćemo mi usvojiti budžet za 20-ak dana po budžetskom kalendaru, da evo, ekskluzivno kažem građanima opštine Babušnica da je najzad krenuo sa realizacijom i projekat uređenja centra Babušnice. Možda su videli naši sugrađani da su u toku radovi snimanja centra, da će to ići u narednoj godini, ja se nadam u prvoj polovini godine, da se završava tender za parking prostor na prostoru starog igrališta, da ćemo dobiti još jedan teniski teren, da se završava ulica Partizanska, ljudi znaju koji su iz Babušnice gde je ta ulica, da predsednik je malo pre govorio o
potencijalnim investicijama za narednu godinu. Konkursima. Tako da, konkursima. Tako da, ja se nadam da, naravno, pokušat ćemo da rešimo i pitanje sportske hale, ako ne, pošto je ona veliki problem. Imamo problem da u zimskom periodu naši sportisti, uspešni sportisti, a imamo ih, ne mogu da se spremaju. Pokušat ćemo da za narednu godinu, pošto smo sada imali ovaj problem o kome sam pričao, da rešimo problem balon hale, da izgradimo balon halu. Mislim da je gorući problem Sportski savez, o tome nismo pričali sada. Nisam namjerovao to sad, niste pričali, vaspitam, da. Mislim da je to veoma bitna stvar da se to pitanje najzad razreši, na koji način, da li preko suda, da li preko nekih drugih organa, vidjet ćemo, ali su to neki problemi i veoma bitni za funkcionisanje naše opštine. Imamo tu, naravno, i nekih sitnih projekata koje će stvarno, bez obzira što ih ja po znacima nazva zovem sitnim, da će oni u mnogome da ulepšaju naše mesto, naš grad i sve gledano u globalu, da naš život u Babušnici, nas koji živimo dole i naša deca, da bude stvarno dostojan življenja. Sve vam predstavljaju, ono što sam ja razumeo kao suštinsku poruku vašu, to je da vas ne ostave same. I vlada Srbije i naši zvanični predstavnici, republički poslanici, okrug, dakle, da imaju na umu da ovde u ovom kraju Srbije živi jedna opština koja se bori, koja je nerazvijena i da vam je apsolutno pomoć u različitim vidovima neophodna. Od razumevanja, od prijema, pa do saradnje u konkretnim projektima. Tako je. To je poruka definitivno, ali ja bih samo rekao pre, evo, pa ćemo u nekoj narodnoj emisiji najvjerojatnije govoriti o budžetu. Mi u toku ove godine imamo već dva, da kažem, smanjenja punjenja našeg budžeta. U toku Republika najavljuje, odnosno republička vlast najavljuje drastične rezove i smanjenje za narednu godinu. To ne smem da vas pitam, sad da vas ne bi uznemiralo, pa ostaćemo to. Morat ćemo to da pomenemo. Tako da sve ove nejasnoće, pored toga tu su sad razne inflatorna kretanja, sve ono što nam se dešava, jako je teško napraviti realan budžet za narednu godinu. Znači, ja mislim da ćemo uraditi maksimalno dobro, ali upravo zbog svih ovih nejasnoća koje će da nas nalaze možda u narednoj godini, naravno će biti jako puno rebalansa, pretpostavljam. I pored svih ovih smelih izjava koje mi dajemo i planiramo da u narednoj godini bude godina maltene gradnje u našoj opštini, godina koja će obeležiti pre svega infrastrukturne neke zahvate koje duži niz godina nemamo iza nas, nadam se da će republička vlast i sva ministarstva prihvatiti nas kao nerazvijenu opštinu i pomoći nam da jednostavno sve ove naše neke ideje ostvarimo. Mi smo upravo zbog ovih, da kažem, smanjenja troškova koje država najavljuje, išli u korak time i mi kao opština smo napravili mnoge rezove vezano, što evo preko ove skupštine se vidi, od broja smanjenja, što je predsednik skupštine ja malo pre kratko napomenuo, znači broj smanjenja članova opštinskog veća od 11 na 5, i sve te neke komisije koje smo malo finansijski smanjili, nešto ćemo tu opet da menjamo u nekom pravcu da bude, opet da bi moglo to da funkcioniše kako treba, ali jednostavno okrećemo se u tom pravcu da sve ono što možemo i da uštedimo. I na kraju samo da kažem, posebno mi je drago što nemamo nikakva dugovanja kao opština, imamo poveća Boga mi sredstva koja smo uštedili, tako da u narednoj godini ćemo to što smo uštedili mi sami finansirati u sve ono što smo zamislili. Lepo je čuti. Gospodine predsjedniče Skupštine, da budemo aktuelni što se tiče onoga što prestoji, pred vama je dnevni red za sledeću sednicu, da nešto izdvojimo i da time zaokružimo ovu današnju priču. Jeste, mi ćemo 28. novembra imati sednicu Skupštine opštine Babušnica. Dnevni red je onako šaranolik, kao što vi rekao ste malo pre, ali bitne stvari su da ćemo mi na ovoj sednici Skupštine najzad izabrati direktore naša dva javna preduzeća, sproveden je konkurs, bilo je testiranje, bilo je dosta kandidata, izdvojili su se najbolji i mi na sednici Skupštine po
dopisu komisije koja je sve to radila, birat ćemo direktore javnog komunalnog preduzeća Komunalac i ovog javnog preduzeća Direkcije. Takođe, na sednici smo omogućili, na jednoj od proteklih sednica smo statutna neka pitanja rešili vezano za broj opštinskih većnika, tako da na predlog predsednika opštine mi idemo u racionalizaciju, odnosno broj većnika će sada, kao što reče predsednik, biti 5, birat ćemo opštinsko veće. Rekli ste da ukidate neka mesta potpredsednika. Ukinut će se mesta pomoćnika predsednika opštine, tako da u novu godinu ulazimo bez pomoćnika predsednika opštine, sa smanjenim opštinskim većem, sa smanjenim platama, sa nekim novcem koji smo uštedeli, i ja se nadam da ono što sam malo pre rekao o onim projektima, prvenstveno mislim tu na uređenje centra, jer Babušničani stvarno zaslužuju da posle dugo, dugo godina dobiju novo ruho. To je istorijsko uređenje, da najzad imamo čime da se pohvalimo, jer čini mi se sve opštine u našem okruženju, od Bele Palanke, Pirota i Dimitrovgrada, su barem to rešile. Naravno, kod nas ima mnogo problema, mi smo sredina dobrih ljudi, ali ponekad znamo i da sami sebi damo go, da sami sebi skočimo u usta, tako da nešto mi je poznato. Ima ljudi kojima se sve to možda ne sviđa zbog toga, iz mnogo, mnogo razloga, ali ja se nadam da ćemo ovo realizovati u narednoj godini. Gospode, ja ne znam kada ste, koliko imate priliku da ovako otvorite srce i da govorite o svemu ovome. Ja ću vam se zahvaliti za današnje gostovanje. Najpre, bilo je veoma dobro način na koji ste komunicirali vas dvojica, što daje neku nadu i sigurnost da na takav način komunicirate i tamo, što je jako dobro i što je pomalo čudno za zemlju Srbiju ili za ovaj naš kraj. Tako da i to je jedan od detalja koji mi se dopao, kao vašeg domaćina ovde. Potom, čuli smo dosta toga što je jako bitno da čuju i vaši slušalci, i ja ću kolegijalno ponuditi snimak ovog razgovora vašem radiju da Babušničani čuju, osim oni koji su preko portala, preko streaminga mogli da prate. Hvala vam za saradnju tokom ove godine. Čućemo se, vidjet ćemo se, i prestoji još jedan razgovor gde ćemo pogledati u ono što sledi tom dobrom narodu u Lužničkom kraju. Mnogo vam hvala, želim vam svako dobro. Hvala vam što ste nas pozvali. I will always be